Ovdje smo, gospodine Milakoviću, u hali 1, nekadašnjeg 1. maja, odnosno kompanija K Mura 1. maj, koliko vidim ovdje zaista vri kao u košnici. Vredno se radi, evo da kažemo najprej, koliko radnika upošljavate i koji se poslovi radi? A kao što smo i najavljivali, upošljamo 285 radnika, govorili smo o tome da će biti 300, ali dalje imamo potrebu, dakle, nismo ništa odustali od onoga što smo govorili, dakle, skoro da je 300 radnika, 284 je sada, rade se poslovi koji su si ranije radili u ovoj hali, dakle, u pitanju su odela, pre svega klasična, ali polako taj program se malo menjaju na sportska odela, tako da, uglavnom možemo da kažemo da je to taj program koji je predodređen za ovu kalu. Da li ste zadovoljni kvalitetom radne snage, s obzirom da su ipak ovo radnice koje su se dosta upodale u posao? Jesu, ovo su radnici koji znaju svoj posao, zadovoljan sam. Naravno, početak je težak, nije bilo lako da se dostigne odmah taj neki plan koji smo imali. I sad moram da kažem da se mučimo, ali takva je proizvodnja da se ti planovi uvek jure i da je uvek malo zahtjevno dostići. Vi ste najavili, sad ste malo čas rekli, da je potrebna nova radna snaga. Kako su vaše očekivanje? Zapravo, u čemu je problem da ljudi koji su bez posla ne dolaze da rade? Ja mislim da je to i dalje, uglavnom neka doza nepoverenja prema, možda prema nama ili uopšte prema nekim poslodavcima koji su sada novi, s obzirom da su iskustva bila, da kažemo, loša. Ali imam utisak da se ovdje to poverenje polako vratilo među radnike i nadam se da mogu ovom prilikom još jednom da apelujem na sve da nema ni govora o tome da su plate niske kao što sam, to jest izuzetno niske kao što sam čuo da se govori. I pozivam da dođu da se uvere da pošto mi dalje imamo potrebu da radimo, trebaju nam dobri radnici, pozivam da jednostavno se konsultuju sa onim ljudima koji ovdje rade ili da se malo raspitaju i da se odazovu tim pozivima, jer koliko vidim i dalje i radnici više poverenja imaju u to da ostanu na birovu, da iskoriste prava koje im po tome sleduju, pa tek onda da dođu ovdje kada im ta prava isteknu. Kada već govorimo o platama, radnik koji ostvari normu za svoj rad, koliko može da zaradi? Pa, plate, ajde da kažem, izbjegavaju svi da izgovarali, s obzirom da je to možda sad osjetljivo i važno pitanje. Mi smo otprilike, pričamo o nekom proseku, negde na 23.000, dakle, prosek je to radnika koji su dobili za ovaj ovdje period od kada je Mercatusu, znači da kažemo 3 mjeseca. Da li možemo da kažemo kakvi se poslovi rade? Da li je reč o lom poslovima? Da, lom poslovi su. Za koga radite? Radimo za Italijane, za Nemce, za firme iz Malte. Dakle, pola kupaca su novi kupci koji smo mi doveli, a pola je su kupci koji su ranije bili u Akamuri, to su prvo manje. Ono što je jako važno je da se obezbedi kontinuitet rada prema vašim planovima i poslovima koje ste ugovorili. Kakva je tu situacija? Posla, hvala Bogu, ima. U tom pogledu smo zadovoljni, dakle postoje nagovešta i da i dalje, da kažem, ta namera da se povećava broj radnika i na birovu smo uputili zahtjev, dakle ništa nije, ne odstupamo od onoga što sam i ranije govorio, posla ima. I potrebe za radnicima i za radnjima, za pošljavanjima.